Po prvi put u životu osmaci su ove nedelje polagali ispite. I to važne ispite kojim se za sad određuju neki budući put, neko školovanje nadalje. I ove godine, kao i pre 6 godina, ta dešavanja obeležila je afera, kolokvijalno nazvana curenje testova. Osmaci su, odnosno, izašli na ulice, pobunili su se zbog toga, tražeći odgovornost, tražeći da upišu u srednje škole na osnovu uspeha iz osnovnih. Na ovu temu razgovaram sa načelnikom školske uprave Draganom Gejom. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Sa nama u studiju je Dušica Tričković, direktorka osnovne škole Radoje Domanović, a tu je i Milan Petrović. Vas smo najavili kao inovatora u obrazovanju, ali vi radite i u gimnaziji Svetozar Marković. Dobrodošli u studio. Samo još da pomenemo našim gledalcima da i oni mogu postavljati pitanja koristeći hashtag EvoLife. E pa ovako, vi ste bili prvi tu u susretu sa đacima. Kakve su, Dušice, bile njihove reakcije na ovo curenje testova? Jesu li bili razočarani u tom? Tog drugog dana, kada je trebalo da učenici rade ovaj test iz matematike, pola sata ili malo više od pola sata pre 9, dobili smo iz školske uprave obaveštenje zvanično da ne otvaramo testove iz matematike. Ubrzo je došlo i obaveštenje da će se ispit odložiti za ovaj 2 dana posle izrade kombinovanog testa. Tako da je moja obaveza kao predsednika upisne komisije bila da saopštim deci. I to, kako ste im saopštili? Kakva je bila ta prva reakcija? Znate kako, lepe vesti je dobro saopštiti. Treba se snaći u tim kriznim situacijama kada nešto krene, da kažem, po zlu, ili kada ne krene po scenariju koji već radite 18 godina. Naša mudrost i naša samokontrola u stvari je nekako bila na ispitu. Smirili smo decu, doduše nisu se nešto posebno ni bunili. Dobro, ali pa kažete, loše vesti je teško saopštiti, znači to jesu bile loše vesti. Pa naravno, scenario posle 18 godina, u stvari pre, ne znam, malo pre ste rekli koliko godina smo imali sličnu situaciju, ne ovako, tada je bila traumatičnija jako nego sada. To poverenje, naša mudrost, stabilnost je u stvari i doprinela da deca prihvate da to tako mora, da treba da odu kući i da se sutra vrate. Ali to jeste bio neki stres za njih, neka situacija koja je, da kažemo, oni su se spremali za taj dan. Da. Da li smatrate, evo, gospodine Gejo, za vas pitanje da je to bila stresna situacija za decu? Pa, svakako da li imaju one deca koji su se radovali, imaju takve informacije, tako da ima sve što je nešto iznenadna ili za one koji se nisu spremili i tako dalje. U svakom slučaju da nije trebalo da se dogodi, međutim neke stvari ne možete da predvidite. Bar kad je u pitanju ministarstvo i školske uprave, to je teško bilo da se s naše strane spreči. Ali to je situacija koja se ponavljala. Trebalo bi da je već postoje određene procedure delovanja koje će da zaštite testove. Mislim, da li je očekivano ili nije očekivano da se ovako nešto desi? Pa naravno da nije očekivano, kao što sam i rekao. 2013. godine je bilo 3 kombinacije testova. A u vreme Gaše Kneževića je bilo 10 kombinacija. Onda su stizali testovi u škole, to je tad bio kvalifikacioni ispit i onda tog dana ministar u 10 sati izvlači kuglicu i od 1 do 10 i broj koji izvuče, onda se taj test polaže. Vidite, ovde su sad druge situacije, došle su malo i modernija vremena. Imamo, dakle, Zavod za vrednovanje koji zajedno sa ministarstvom i, da kažem, autorima zadataka za sva 3 testa, oni to rade i uvek svaki autor da po 10-15 zadataka, pa onda se u Zavodu i ministarstvu odaberu zadaci. Dakle, tajnost ide do kraja. Tako da ni autori ne znaju koji će zadaci da budu. Zavod ima kapaciteta za malo štampanje, nema za ovako veliki broj testova. Takve kapacitete ima isključivo politika. Politikin magazin se nalazi na
pomognite mi Pančevačkom putu, broj 47, ako se ne varam, i tamo je takođe prilično veliko obezbeđenje da dođete i do same štamparije. Međutim, kao što ste čuli, ja sad ne znam da li to zvanično, nezvanično, da je jedan radnik imao prilike da, da to ono što je policija dođe do tog testa i da ga slika, da ga uništi i da da svom sinu, detetu, već ne znam kome, i naravno onoliko koliko smo zreli, to smo i pokazali tu ozbiljnost u tom smislu kad je u pitanju porodica i tako dalje. Mislim a da li je bila, evo Milane, za vas pitanje, da li je bila očekivana reakcija od đaka, eto i u Nišu su izašli na ulice? Bez vođe od strane roditelja, od strane nastavnika, sami od sebe. Znate kako, ja sam imao priliku da to, da taj njihov ustanak, da tako nazovem, vidim izbliza. Dakle, mi smo sređivali nešto baš u hubu, možda smo menjali adresu, tako da sam imao prilike zaista da gledam. To zaista i video sam da nije organizovano ni od strane roditelja, bar ne u Nišu. Nisam video više od možda dva ili tri roditelja, nisam video mnogo starijih ljudi, video sam policiju i sve u tom smislu potpuno bilo regularno. Evo, koleginica koja je bila na terenu je napisala i rekla da su oni nekontrolisano čak izašli na ulicu, da su bukvalno ispred automobila, da nije bilo nikakve organizacije. Pa kako da kažem, mislim, ja sam, ono što sam ja video na terenu je da su oni skupili kod konja, gde je zapravo plato, i da su prošetali do gradonačelnikove zgrade gde je uprava grada. Čuli smo svi šta su uzvikivali, ako taj deo zovete ulicom, pošto se on završava slepim delom, na most ne može da se izađe, ja nisam doživio to kao neku nebezbednu situaciju. Da li je očekivana njihova reakcija? Pa verovatno da jeste. Da li je ispravna i opravdana, i to možemo da pričamo i da debatujemo ovde. Ono što ja svakako ne bih volio da viđem jeste da neko u osmom razredu na taj način verbalizuje svoje nezadovoljstvo. Dakle, svi ti đaci su imali svoje profesore, svi ti đaci su, bi trebalo po mom profesionalnom mišljenju, da su imali sa kim da razgovaraju i da ulica definitivno nije trebalo da bude prva instanca. Ja nekako ne mogu kao profesionalac da se složim da to nismo mogli drugačije sa tom decom da rešimo. Eto, to je jedini sad tu stav. Da je to stresna situacija za njih, svakako jeste, ali, kako da kažem, to ni na koji način ne menja regularnost samog procesa testiranja. Jasno, juče se baš o izlasku na ovaj posljednji test govorilo kao o izlasku na izbore, kolika je izlaznost dece i ostalo, bilo je to upitno. Oni su ipak ispunili svoju dužnost. Da, svi su izašli sutradan i juče kada je rađen test iz matematike. Policijska uprava, odnosno školski policajac koji je inače i obezbeđivao testove za našu školu, je sutradan i rekao da nije bilo organizovano, da nisu imali nikakvog, kao što rekao ste, vođu, da je bilo sasvim spontano i da čak i nisu znali, nisu imali cilj, maršrutu, gde će se kretati, već je zaista bilo na neki način i haotično. Ja zaista o tome nemam nikakav stav da li je to opravdano ili da kritikujem decu, pa naravno da nije u redu što su tu, ali to je bunt, to je tako bilo spontano, naša deca to konkretno nisu. Ali za ovu drugu decu, prvo to je bilo, jeste van škole kada su, treba roditelji da brinu ako ćemo o njima, ali zašto? Pa izrazili su eto svoj bunt, oni imaju i učenički parlament gde debatuju, gde raspravljaju, građansko vaspitanje takođe. To sam htjela da vas pitam, da li su na taj način nekako položili neki ispit? Pa da, to su sve neki legitimni načini borbe. Videli su, deca, kao i svaka deca, pomeraju i pipaju granicu dokle. Evo, vi ste pomenuli da ste 18 godina na direktorskom mestu. Jeste li to nekada doživjeli do sad? Razne vidove bunta kod dece, zato valjda i razumem, zato što sam dugo sa njima, zato što ih dugo pratim, zato što stalno razgovaramo, stalno debatujemo, imali smo na razne teme i uniforme i humanitarne akcije i uvođenje novih predmeta, onda oko nastavnika bilo je... Bez mobilnih telefona. Bez mobilnih telefona. Imali su ranije ideju, mislili su da mogu da biraju nastavnike, ko će im predavati, ako ne. Naravno, svi oni koji su već zapošljeni u
našoj školi. Tako da su to sve način, legitimni načini borbe kroz koje oni treba da prođu. Debata je odlična stvar, pripremamo ih na kraju krajeva za život. Oni su pokušali, taj bunt su na neki način eto, i pokazali, a mi kao stariji, kao mudri, kao model ponašanja smo rekli svoje. Kako i šta. Zaista su bili zbunjeni jer oni nisu imali cilj, imali su neku ideju. E sada, postavlja se pitanje da li su to bili baš odlični đaci koji su se spremali, da li su, ja sam se te večeri pitala, da li su to naši đaci koje mi spremamo godinu dana aktivno. Znači mi ih spremamo u stvari od prvog razreda za završni ispit. To je, kao što i rekao ste, prvi jedan ozbiljan ispit, odnosno 7 ozbiljnih ispita za 3 dana. Pitala sam se da li su to ta deca ili ona koja su se tako iz godine u godinu kalkulisala svojim uspehom, pa su eto, i izostanci i sve to čuvajući te ocene dobre. Da li su to ta deca i sada pokušao da kalkulišu na neki način? Znači, govorimo o deci koja su na taj način došla do uspeha i do kraja školovanja. Ali, kako god, deca ko deca, oni su lepo probali, mi smo rekli ne, mi smo i tog dana već saopštili da sutra dođu. Važno je dati jasne smernice, blagovremene smernice i na taj način eto, smiriti decu. Ipak oni još nisu odrasli ljudi. Naravno. Evo, Jasna Janković iz Unije sindikata prosvetnih radnika je rekla da ministar Šarčević treba da apsolutno snosi odgovornost, ali rekla je gospodine Geo, to je pitanje za vas, i da ljudi iz uprava treba školskih da snose odgovornost. Da, da li se slažete sa tim? Naravno se slažem. Treba nas streljati sve odmah za zid i završimo priču. Prvo da vam kažem nešto što ste malo pre spomenuli, izlaznost. Znači, koliko god dugo postoji završni ispit, uvek imamo izlaznost na ispit. To nije iz razloga da bi samo kontrolisali taj dan i koliko je deca izašlo na ispit, već zbog toga što imamo, imali smo ranije godina situacije ranog napuštanja školovanja, rane udaje devojčica i tako dalje. Sve se to sad svelo na jako, jako razumnu meru. I pored toga što potencirate svakako, vidim tu situaciju vezanu za bunt učenika. Ja, a samo da se vratim molim, na odgovornost. Da pošto molim, mi se samo vratit ću da time... se na odgovornost. Mm-hmm. Vratit ću se, vrlo precizno ću se vratiti na odgovornost. Samo da kažem, morate da znate da se ta izlaznost i završavanje osnovnih škola podiglo za 30% od pre 20 godina. Znači, nekad smo imali, da kažem, te ruralne sredine gde deca nisu završavali osnovnu školu. Završni ispit služi u stvari da overite znanje 8 godina školovanja. Ako ne obavite završni ispit, ne možete dobiti svedočanstvo učenika koji je završio osnovnu školu. Što se tiče gospođe Janković, ona je predsjednik sindikata Unije i njena je stvar i pravo da kaže šta god želi, je li tako, ali da pritom nikog ne vređa. Vidite, mene niko nije pitao gde će da se štampaju testovi. Ministar mora da izabere štampariju sa najvećim kapacitetom. To je politikina štamparija. Međutim, ministar nije zapošljavao radnike u štampariji u politici. On je taj koji je odgovoran za svoje ljude u Ministarstvu prosvete i u školskim upravama. I to je moj odgovor vama. Jasan i vrlo precizan. Jasan, samo sa ovaj vaš komentar, treba nas streljati, da ne šaljemo tu neku poruku, ne kao da je odgovornost nešto što još je nešto preterano. Uopšte nećete da kažete ukoliko sati su učenici 8. razreda izašli da protestuju tog dana. Znate li koliko je sati bilo kad su deca u Nišu izašla na ulicu? Pa bilo nešto popodne. Popodne. Oko 5 sati, mi smo dobili vesti iz Beograda u 7:58. Ja se staram, dakle, zajedno sa prosvetnim savjetnicima o 3 okruga i o 144 vaspitno-obrazovne ustanove. Dakle, za 3 minuta su svi bili obavešteni da se obustavlja ispit. Znači, jako smo brzi. Ne verujem da bi Japanci bili brži od nas. Druga stvar. Prošlo je više od, znači, od tog trenutka, dok su oni saznali u školi još sat vremena. Oni su u 9 sati znali, pre 9 sati, pola 9 sati znali da ispita nema. Vrlo interesantno, ja sam iskusan čovjek, imam dosta godina. Video sam slike iz Beograda. Već su bili gotovi transparenti, sa jasnim natpisima i tako dalje. Smenite ministra, jaja i gađanje obezbeđenja, fasade, zgrade i tako dalje.
kako funkcioniše vaša televizijska kuća? Upravo preko da Facebooka. Sad izvinite, postoje neka drugačija znači, deca, pozadina. Deca jako brzo i dobro komuniciraju u ovoj zemlji. Naša zemlja je jako mala. Puno je rođaka u Beogradu i Nišu i tako dalje. Tako da su se brzo dogovorili, međutim, da ne, pitanje, baš pitao, pitanje, pisao pitanje tome da, su da li preko je neko podstakao ili nije, da se razumemo. Ja u to otvoreno sumnjam i to javno kažem. Mislite da je neko podstakao tako protest je u Nišu? Učen. Ne, u Beogradu, a naravno vesti se šire i to je išlo tim putem. Znači, prvo Beograd, pa onda Niš spontano naravno. Ili je to i u Nišu bilo organizovano? Pa vi procenite sami. Dobro, i da kažemo, sad kad ste pominjali te statistike vezano za izlaznost na testovima, sada smo imali tu i neke statistike vezano za Vukovce u školama. Pa i to što se desilo 2013. godine, čini mi se da je tad 65% upisano po prvoj želji, zato što je bilo puno odličnih đaka, puno Vukovaca. Zamjenica, sad ću još jedan citat, zamjenica ministra Vesna Nedeljković je komentarisala upis na osnovu proseka, ističući da ima previše Vukovca i rekla je ovako: svaki peti Vukovac sa juga Srbije bi popunio najbolje mjesto u najboljim gimnazijama. Deca koja su učila, radila, imala stroge profesore i ocenu zaradila samo znanjem, zaista nema pravo niko da im oduzme to znanje. Možete li, eto, Milane, da krenemo od vas da prokomentarišete ovu izjavu? Pa kako bih vam rekao, u mojoj glavi je perfektno jasno gde dolazi do nerazumevanja. Dakle, mi imamo sistem osnovne škole u kome su opet svi nastavnici različiti, ne možemo da garantujemo da svi imamo isti kriterijum. Mi kada se nađemo, kada razgovaramo međusobno, ja ne znam da sam sreo jednog nastavnika koji ocenjuje i obraća pažnju na iste stvari sasvim kao ja. U tom smislu mora da se istakne potreba za tim završnim ispitom kao za nekim načinom da se zaista izravnaju ti kriterijumi i da ti kriterijumi budu zajednički za svu decu. Znači, jednostavno, vi pokušavate da izbalansirate utisak nastavnika i ono što je on radio i s druge strane da date nekakav zajednički imenilac, da tako kažemo, svim učenicima i da onda na osnovu toga svi budu, da kažemo, pravedno rangirani. Da li je moje lično mišljenje da Vukovac ima možda malo više ili ne, ja mislim da upravo završni ispit leči tako bolje. A ima, ali u ovom slučaju u izjavi zamjenice ministra se odnosi na jug Srbije. Imali smo podatke da je u Leskovcu ne znam koliko, više od 60% odličnih đaka. Da li su kriterijumi blaži na jugu? Pa znate kako, ja bih sada bio zaista nadmen da mogu da kažem da imam podatke na osnovu kojih mogu da sudim Niš prema Novi Sad, Niš prema Beograd, to prosto nisu podaci kojima ja mogu da baratam jer ne znam, ali kako da kažem, meni je tako nešto nebitno. Ako mi imamo završni ispit, a mislim, morate jednostavno da se vratite korak unazad. Mi smo u jednom trenutku, davno, ja sam učio na fakultetu istoriju školstva, mi smo imali to da je nastavnikova poslednja, da je to ono na osnovu čega se procenjuje i da prosto integritet nastavnika je bio apsolutan i niste imali nikakav način da na to utičete. Onda smo u jednom trenutku modernizovali stvar, doneli smo verovatno zajedničku, ja se nadam, nacionalnu odluku, da nam je jedan moderan način zajedničkog testiranja na nacionalnom nivou bitan i da je to fer i pošteno prema našoj deci. U tom smislu, ja mislim da smo mi društveno odgovorni za to kao za jedan nacionalni projekat. Od učitelja, vaspitača zapravo, pa od učitelja, nastavnika u osnovnoj školi, nastavnika u srednjoj školi, i svih nas koji učestvujemo. Dakle, u tom procesu zaista svi smo tu i svi moramo da pokažemo jedan visok nivo profesionalizma, jer je to zaista nacionalna stvar. Dakle, mi ne možemo svake godine iznova preispitivati da li je taj test validan, nije validan, da li ga treba ukinuti ili ne. Dakle, mi smo doneli odluku da to radimo i kada pogledate druge zemlje, ja sam imao kontakt, sad ovo pričam na osnovu iskustva, sa Amerikom, sa Engleskom, gde god se vrše nacionalne ispitivanja, to ne može za nekoliko godina da se učini stabilnim sistemom. Dakle, to je nešto što morate da gradite i nešto što je svakako promena kod nas, koja, eto, mislim, jednostavno ako svi budemo shvatili da je to bitna stvar,
ja mislim da ćemo vrlo brzo doći do toga da tako nešto i mi imamo ozbiljno, da se ovakve stvari neće dešavati. Vratio bih se samo na trenutak na ono što ste vi, Dušice, rekli malo pre. Ja ne delim uopšte decu koja su izašla ili nisu izašla na taj način. Ja mislim i duboko verujem da su izašli učenici s kojima nije imao ko da razgovara. Dakle, ako imate otvoren dijalog sa njima, ako imate kulturu tog dijaloga stalno u školi, u porodici, ako je taj trougao između roditelja, nas koji smo radnici u obrazovanju i deteta potpun, vi onda nemate razlog zapravo da komunicirate na takav način. Ja sam zato i naglasila. Da opravdavam na neki način, ali se ograđujem, da ne bi ispalo da opravdavam zato što su i naša deca iz naše škole. Nego sam generalno za svu decu je to, znači ne, naši nisu, ali nisam delila. Nego a Dušice, da li se vi slažete po pitanju Vukovaca i neophodnosti završnog ispita? Aha. Pa ja ovih dana nisam izlazila iz škole, po 12 sati ovaj dnevno smo bili, jer ovo je zaista ogroman posao, jako odgovoran posao za sve nas u lancu, od ministra pa do smaka i roditelja i naravno škole. Nisam čula izjavu zamenice ili pomoćnice ministra, ali sam malo pre baš, kao da sam je i citirala, zaista posle tolikog mukotrpnog rada i spremanja, da mi opet rangiramo decu na taj način, a već smo prošli kroz ovo pre nekoliko godina i videli da to nije bilo u redu, da se deca upisuju samo na osnovu rukove diplome. I eto, koliko mi se čini bilo neophodno da se otvaraju nova odeljenja, ne znam, pa, da li tako nešto preduzeti. Da. I niste u Nišu, niste imali nišku decu. Ako ćemo opet o nekoj podeli, nisam za podelu, ali opet nismo dobro posao uradili. Decu iz Niša smo poslali u druga mesta, iz drugih mesta su došla deca u Niš. A šta je uticalo na to konkretno? Pa baš Vukova diploma. Ovaj ispit traje, ja ne znam, možda od 2003. Ja ne znam tačno od kada. Imao je jedan razvojni 2002. put, vrlo trnovit, 2002. Tako? I pretrpao je mnoge izmene. Ali moram da kažem, razvojni put i uz svake godine se usavršavao sve više i više. Naravno da nemamo ni jedan ispit ni u jednoj zemlji u svetu koji je savršena, kamoli kod nas u zemlji Srbiji. Međutim, svaki problem, ja bar tako gledam, svaki problem koji se desi tako iznenada, kao što je i pred 5 godina, kao što je i sada, pa kao što je pre 2 godine, ako se sećate, bilo mnogo neregularnosti baš u Nišu, ako znači sigurno znači. Čini mi se nešto oko nekih zadataka, nešto nije bilo jasno. Bilo je tu mnogo škola koje su nabrojane gde nije bilo regularnosti, pa se dosta ispitivao sam proces ispita i tako. Sve je to. No, možda bi ja mogu nešto o tome da kažem. Sve je to. Jedan dobar znak za sve nas da budemo pozorni i oprezni kada organizujemo ovako važan ispit. Što smo mi i uradili? Ako uporedite završni ispit pre 5-6 godina i sada, vidjet ćete da sada zaista više nema prepisivanja u školi. Vidjet ćete da više dežurni nastavnici ne kasne, jer dežurni nastavnici su angažovani iz drugih škola za našu školu. Vidjet ćete da su super. A samo za trenutak da zaustavim, nema prepisivanja više zbog toga što je kontrola jača ili se možda deci usadio taj neki drugačiji sistem? I jedno i drugo, ali kontrola jača. Više sastanaka imamo, više posmatranja samog ispita. Sada ćete reći hvalim ministra, ali zaista za 2 godine se zaista trudi da ovaj proces ispitni tok usavrši i da sve te nedostatke eliminiše. Pa i na taj način što nas direktore prozove i vidimo da će smeniti ukoliko olako shvatimo ovakvu situaciju. Što se tiče sada, potpuno je jasno i očigledno da Zavod za vrednovanje nije zatajio, a mogo je, koliko je tu, načelnik je govorio malo pre, koliko je tu nastavnika sastavljeno, mora neko sastaviti ta pitanja. Da ministarstvo nije zatajilo, štamparija da. Sada ćemo verovatno očekivati da Zavod otkupi neku štampariju.
ili će digitalno deca već raditi od naredne godine, ne znamo kako. Ali moramo da priznamo sebi da je da je razvojni put koji nas zaista tera da budemo odgovorniji i da što više damo deci, pa i kroz nastavu i pripremnu nastavu, a i na samom završnom ispitu. Gospodine Gejo, nešto ste hteli da kažete o regularnosti? Odavno, nego ajte da damo mlađima. Je li bilo sad sve regularno u Nišavskom okrugu? Pa naravno da je bilo i više od toga. Ili je možda bilo nečega što je ostalo u zapećku zbog cele ove afere oko curenja testova? Pa da nije nešto se desilo što nam je promaklo da se nije... Da smo i četvrti, peti test ubacili. Nemojte, molim vas, teoriju zavere, nego budimo razumni. Ne, samo vas pitamo i vi najbolje znate. Vi ste... Pa to je neozbiljno pitanje. S obzirom da se niste raspitali, recimo vi kao voditelj treba da se bolje pripremite. I da pitate mene konkretno, hoćete li da mi kažete kakvi su rezultati bili prosječan broj bodova 2014. 15. 16. 17. 18. i kakav je danas? E, ako me to budete pitali, onda ću vam reći da je danas prosek bodova koji su ostvarili učenici u čitavom Nišavskom okrugu, Topličkom i Pirotskom, za 4 poena niže nego prošle i preprošle godine. Dakle, do te mere smo uzbili ispit. Ali smo konačno došli do saznanja koja znanja naši učenici nose iz osnovne škole. Čemu nam to služi? Da uradimo valjane analize, da vidimo gde su zatajili, šta najslabiji uče, na koji način uče, kako to premostiti, kako to pretvoriti u funkcionalna znanja, kako popraviti ishode učenika i pripremiti ih za fakultete i dalje život. To su pitanje i to su ozbiljni razgovori. Sve ovo što tu pričate, to je toliko, mislim, ide sve kao lepo, onda je tendencija za jedan krak, ajmo tako i ovako. Dobro, to je bilo pitanje. Samo da vam kažem. Vi ste tu da odgovorite na to pitanje. Niste me pitali jednog trenutka koliko je učenika izašlo na završni ispit u sva tri okruga ili u Nišu. Niste me pitali ni o izlaznosti, koliko je to procentualno izašlo učenika. Ja ću vam reći. Dobro, mi smo već pisali o tome da je bilo 97-98%. Tako, javili smo već tu informaciju. Treba i vaši gledalci, neko nije gledao da čuje o tome. Znači, izlaznost je kao i u Nemačkoj. To su deca koja su bolesne ili se ne znam iz kog razloga nalaze u inostranstvu. Vrlo je mali broj onih koji su vaspitno zapušteni i nisu pod kontrolom. Znači, to je stravičan pomak koji uradilo ovo ministarstvo na kraju krajeva. I ovaj ministar prosvete. Sve što je rekao pre 3 godine kad je došao, se radi ili se uradilo. I tačno ono što je planirao za ovu godinu, radit će se naredne godine. I mogu da kažem, slobodno, jer imam iskustva i prava, 15 godina sam u školskoj upravi i 20 godina sam u žiži svega ovog što se događa, da je on u stvari najoperativniji ministar koji je ušao u ovo ministarstvo. S druge strane, mogu da vam kažem i sledeće, da smo mi kao školska uprava imali obuke novih direktora. Dakle, vodimo računa o tome, jer imamo vrlo podmlađen sastav direktora ovog trenutka. Imamo prirodni odliv ljudi koji odlaze u penziju, naše kolege prosvetne radnice. Među njima su bili silni supervizori, pregledači, dežurni, šifranti i tako dalje. Školska uprava je, niste postavili jedno pitanje o prijemnom ispitu. Mlađi kolega Milan je nastavnik u Svetozaru Markoviću i verovatno je bio na nekom dežurstvu u svojoj školi. Mi smo imali prijemne ispite na koji je izašlo 1000 učenika. Od 25. maja do 3. juna. Dakle, sve to radimo dok traje školska godina. I nema nikakvog uzbuđivanja i tako dalje, i tako dalje. Sve je besprekorno završeno. Tad je bilo angažovano 1000+ nastavnika na tim poslovima. Sad smo angažovali preko 3.500 ljudi na ovim poslovima. Obučeno je 120 novih supervizora od strane školske uprave. U školskoj upravi radi 6 prosvetnih savjetnika. Naša školska uprava ima, kao što sam rekao, preko 140 ustanova, 600 izdvojenih odeljenja. Šta mislite, kakve kapacitete trebaju da imaju ljudi, znanje i iskustva da bi to vodili, stigli da urade? Kakve? Pa, da imaju najpre da vole svoj posao, da veruju u to što rade. I svaku reč koju sam ovde izgovorio, ja znam da je iskrena, to najbolje razume Dušica koja zna, poznaje mene poprilično i ona zna kad sam ja i ozbiljan i potpuno iskren, je tako, a ovo je ta prilika. Tako da, hoću da vam kažem da treba da budete kao građani Srbije ponosni na ovaj završni ispit, ovakav kako je prošao, i sa rezultatima koji su konačno, konačno realni. Jasno. Da li se slažete, Milane, vi sa starijim kolegom, eto, vi imate manje iskustva u sistemu, ali eto, kakav je vaš utisak? Pa, moj utisak... Kako da kažem, ja tek nekoliko generacija mogu da pratim šta se dešava posle tog ispita završno kad ono dođu kod nas. S druge strane, moj
moja vizura je malo, kako da kažem, pomerena, jer raditi u gimnaziji Svetozar Marković znači zaista raditi sa najboljom decom. Evo, malo pre je gospodin Geo pred emisiju rekao koleđ gimnazija. Tako je. Da, pa to smo verovatno zbog ovog budućeg IB programa dobili taj naziv i bit će, nadam se, prilike da pričamo i o tome. Ja zaista u to verujem da mi zaista moramo da imamo jedan završni ispit i verujem da je to kategorički jedna vrlo moderna stvar koju mi moramo da uvedemo. Sad, koliko može da bude ponosan na to kako je to ove godine sprovedeno, to je druga stvar, ali to jeste jedna situacija u kojoj se cela stvar uozbiljava i u tom pogledu se slažem sa starim kolegom. Zapravo, to nije stvar samo do ministra, ja bih to pomerio pa bih rekao i ovako, to je odgovornost od ministra do svakog pregledača, svakog nastavnika koji je dežurao. Mislim, upravo u toj svesti jeste stvar po meni. Dakle, mi svi nekako očekujemo da postoji taj neki vanvremenski omnipotentni ministar koji će sada da utiče na mene kad ja dođem da dežuram u vašoj školi, na primjer. Znači, da li ću ja da gledam ili neću da gledam, da li ću opustim ili neću opustim, to je moje moralno da odlučim sam sa sobom, kao čovjek, kao profesionalac. Ako hoću da radim svoj posao kako treba, ja neću dozvoliti da neko prepisuje. Ja neću dozvoliti da neka puškica tu prođe ili nešto. Ne može niti ministar, niti Dragan Gejo da ima kontrolu. Mislim, ja mislim da on čovjek mene danas prvi put upoznao. Naprosto nije realno očekivati. I sad ako se pomerimo opet korak unazad i pogledamo druge sisteme koji nisu prosveta, pogledajte kako funkcioniše neka banka. Nemate, to je prosto znanje iz HR-a. Vi imate kontrolu 1-2 nivoa ispod. Ne možete kao ministar kontrolisati direktno nastavnika. To je bilo potpuno, to prosto nije moguće. Dobro, ali možete napraviti neki sistem koji funkcioniš. Ali upravo u tome jeste stvar. Dakle, mora da se napravi sistem, to ne može preko noći da se uradi, nerealno je očekivati, iako bismo svi... Meni je drago zapravo što smo mi na nivou cele Srbije, čini mi se, počeli da budemo svesni da je taj sistem bitan i sada mi se čini da neki prosto bi voljeli da je već uspostavljen ili da je bio pre 2-3 godine ili da funkcioniše i to je dobra stvar. To znači da nam je svima obrazovanje zapravo jako važno. Da. To znači da većina ljudi, velika većina ljudi koji radi u prosveti shvata svoj posao vrlo ozbiljno. To mogu da kažem na osnovu svih sastanaka sa kolegama, odnosno i sa našim direktorom i sa direktorima s kojima sam bio u kontaktu. Da, ja sam bio u osnovnoj školi Čegar, na primjer, pregledač za srpski baš. I mogu da kažem da zaista to i od strane pregledača i od strane, eto recimo, direktora koji je bio tamo i na kraju krajeva i dece, bilo jako, jako ozbiljno. I u tom smislu meni je to je pomak napred koji ja vidim. Ja bih voleo da u jednom trenutku vidimo i mislim da sistema radi mi moramo da utvrdimo ko su sad ti ljudi u štampariji koji smatraju da je to toliko nebitna stvar. Dakle, ne možemo sad svi deliti odgovornost na to. Neko je uzeo taj test i stavio u džep. Pa neću ja biti odgovoran za to. A da li bi možda digitalizacija predupredila ovakve stvari do upotrebe? Ja mogu naravno. Da se samo nadovežem, kratko ću. Digitalizacija je jedna stvar koja je jako, jako lepa, ali ona nije magični štapić. Znači, mi u Hubu apsolutno sve imamo digitalno. Ja sam verovao da ćemo za 3 godine koliko već radimo kao Hub inovativnih edukacija da izbacimo papir i olovku. To se već 3 godine nikako ne dešava. Znači, digitalizacija može neke stvari da reši, ali ne može da potisne odgovornost svih ljudi u procesu, ne može da zameni nastavnika i ne može da zameni odnos učenika prema sopstvenom obrazovanju. To je ono što ja mislim jako, jako bitna stvar. Dakle, na stranu, jedna stvar je građanska dužnost i građansko vaspitanje koje se pokazuje na ovaj ili na onaj način. Prosto, hajde da stvaramo učenike koji više odgovornosti imaju za svoj obrazovni proces. To su njihove ocene na kraju krajeva. Gospođa Trišković, gde bi sve moglo da se primeni, u kojim sve segmentima ta digitalizacija? Gde bi bilo dobro da se uspostavi u obrazovnom sistemu? Ako mislite na završni ispit, zaista bi rešilo mnoge probleme. Ali kao što rekoh i malo pre, ovaj razvojni put završnog ispita, tako reći je,
pa ako ćemo u procentima 99% ovaj siguran sistem. Nismo rekli da se u stvari testovi, prvi susret sa testovima i sa sadržinom testova, znate ko ima? Učenik, jer se tog trenutka u nekoliko minuta pre 9 testovi pred njima otvore i pred komisijom koja tu dežura. Učenici najpre čitaju uputstvo koje je na onoj prvoj strani, a samu sadržinu i same zadatke vide tek onda kad zvoni u 9 sati kad krenu da rade. Zaista od običnih tih papirnih kesa pre 10-15 godina dok ovih zatvorenih, kako bih ja rekla, blindiranih kesa koje zaista ne mogu da, možemo da ih gledamo koliko želimo, ali ne možemo da uđemo u sadržinu. Zato što smo non stop i pod nekom pratnjom. Od predstavnika MUP-a do škole, u školi nas već čeka supervizor, sa supervizorom idete pred učenike i dežurne nastavnike, na očigled svih se to otvara, tako da je taj sistem po meni zaista dobar i siguran. To što mi volimo da uvek nađemo neku slabost u tom sistemu, sada je ovaj čovek i štamparije i to, naravno, lepo je Milan rekao, ne može ministar i načelnik za sve i dao je odgovor na to, da ne možemo mi u svaku poru, kao što ja juče nisam mogla kad je došla nastavnica da pregleda ovako važan test iz jednog predmeta sa detetom malim od 3 godine. To su neke nepredvidive situacije ako ćemo odgovornosti, a ni iz naše škole. Ne mogu sada se uključiti, sada nešto dodam. U pitanju digitalizacije i tako dalje. Samo dve rečenice. Pa... Dobro, volite, samo znači da vas podsjetim. 2002. godine nismo imali ni računare, peške smo to radili. I tekako je važna digitalizacija. Sino smo bili prvi u zemlji koji smo ubacili sve podatke u bazu. Jel? Znači sve šifre učenika i bodove koje su osvojili za sva 3 dana, provereno nekoliko puta i to je već stiglo u glavnu bazu gore i čeka ostale školske uprave koje su u toku noći i jutra završile ovaj posao. Pomak je ogroman, ljudi su bili, da kažem, informatički nepismeni. Kad su bile prve obuke u školi, kad instruktor kaže nastavniku uzmite miša i onda oni ga drže u vazduhu i tako dalje. A danas je to sasvim jedna druga priča. Također se ovo ministarstvo i Univerzitet u Nišu, to jest elektronski fakultet, potrudio da od 2005. do 2009. uradi jedan fantastičan projekat, Tempusov, u kome je bilo obučeno preko 1200 nastavnika sa ovog područja, to je bio skup projekat, ali su oni mjesec dana od kuće online radili i učili sa nastavnicima sa fakulteta, jer su to sve bivši njihovi studenti, profesori matematike, fizike i svi ljudi koji su želeli da se obuče za to imali kapacitete i nisu smeli da budu stariji od 55 godina. Iz razloga da bi duže ostali i radili, jer su ih moderne generacije pretekle. S tim u vezi, i ovo imam potrebu da kažem, da kako da je potrebno da je digitalizacija svuda. Mi na kraju imamo i digitalne učionice, mi i nudimo profesorima da rade s učenicima online. A kako to sad izgleda u praksi? Kako izgledaju te digitalne učionice? Kako sad u odnosu na ono vreme? Evo. Pa svaki učenik ima svoj računar i nastavnik zada temu sa svog centralnog računara. Mogu da rade u grupi, u paru i tako dalje, da razmenjuju. I to je jednostavno jedan drugi trenutak. Također, mogu da se konsultuju s nastavnikom u svako doba dana da budu na vezi i da se vide i da može sa svim učenicima. E vidite, kad su i nastavnici obučeni, stvari su se promenile od 2009. lagano, ali su se menjale sve više, više i više. Svaki mladi čovjek koji dođe sad u školu, zaposli se u posljednje nekoliko godina, vi već s njim možete mnogo lakše nego sa kadrom koji ste zatekli iz onih vremena i onog prošlog veka. Mm-hmm. Razumete? Znači evo sa Milanom je... Naravno. On je išao u osnovu školu ovde u Nišu, Radoje Domanović, i bio je u Čegru na pregledu testova. A radi u gimnaziji, to mu je, pretpostavljam, prvo radno mesto, jedno od najboljih gimnazije u zemlji. U redu. Znate, morate da budete u mojoj poziciji. Dušica radi u jednoj školi u kojoj su zastupljene i, da kažem, možda bi ti to bolje rekla, Dušice, ali imamo i nacionalne manjine, imamo i socijalne razlike i tu je već komplikovano voditi u školu. A školska uprava ima školska uprava ima mnogo tih škola i mnogo različitih sredina do ruralnih sredina. I onda sve to vi morate da uvežete. Ne možemo svi da budemo u krugu dvojki, razumete? I da imamo taj standard.
ali jednostavno se potrudimo da deci pružimo podjednake uslove za učenje, jel tako? I podjednako kvalitetne nastavnike i podjednako vanastavne aktivnosti, korelativne aktivnosti. Škole u jednoj smeni, to što sadašnji aktuelni ministar nudi, je također jedan od pomaka koji će u sebi imati sadržaj digitalizacije i dečjih aktivnosti koji će biti u vezi sa nastavom. Ekskurzije, ne ovako kakve su do sada bile, nego jednostavno također u korelaciji sa istorijom, geografijom, srpskim jezikom, ne znam, umetnicima ili znamenitim ličnostima. Koliko smo daleko? Vrlo smo blizu. Znači sve smo bliže i bliže. E, zbog toga i hoću da kažem o ovom ispitu. Malo pre ste pričali, malo pre o broju odličnih učenika i Vukovaca. On je još uvek visok. Školska uprava sada ima zadatak da proveri broj, mi ga već znamo, ali broj odličnih đaka i da vidimo šta su radili na testu. Da li su bili pravilno ocenjivani ili nisu. Znači postoji pravilnik ocenjivanja kog treba se drže svi nastavnici i direktori i stručni saradnici u školama. Pa da vidimo koliko imamo Vukovaca, pa da vidimo šta su Vukovci uradili. I koliko to je jedan odličan, najbolji đak koji treba da ide i ispred svoje generacije, pa čak i nastavnika, da se zbog njega nastavnik bolje pripremi kući ili u školi gde to radi, da bi to je u stvari iskušenje i to je prava škola. Taj trenutak, pa onda taj mladi čovjek treba da ima sigurno 17, 18, 19, 20 poena bodova kako god hoćete. Ali ako je to ispod toga, onda treba stavimo prst na čelo i da pitamo zašto je on reći imao je takmičenje. Da, ali on razvija samo jedan pravac. Vukovac treba da bude u svemu prvi. On treba da bude najomiljeniji, najpristupačniji, neko ko više razume, koji će da ih zastupa, koji će da ih uvede, budući stup društva, jel tako? A ne ovako da mi to radimo. E, vidite. A zašto sad im? Evo ja se sećam, u vreme kad sam ja bila u osnovnoj školi, to je to, sva deca koja su imala sve petice, nekako im su im davane neke diplome iz nekih, iz likovnog, iz fizičkog i onda su oni bili Vukovci. Ne, to su posebne diplome i to nema veze sa Vukovcem. Vukovac mora da ima od prvog do osmog razreda sve petice, da ima određena takmičenja koja se posebno boduju, je li tako, a posebne diplome u jednoj grani, da li je to sportska, muzička, umetnička, individualna, da li u okviru školskih takmičenja na nivou Republike, međunarodno ili individualno i tako dalje. Jednostavno posle ovog ispita slede analize, ali se ja zaista ne bojim iz prostog razloga što je ovo bio, kao ponavljam po drugi put u ovoj emisiji vašoj večerašnjoj, da je ovo bio najkvalitetniji završni ispit od kad sprovodimo ispite 2002. godine u zemlji. Milane, kod vas dolaze Vukovci. Da, ja samo moram s par stvari da se ne složim. Mm-hmm. Ta Vukova diploma, pošto ja o toj Vukovoj diplomi slušam od svoje treće godine, moja majka je 52. godište, u to vreme ta diploma je značila direktan upis na fakultet bez ikakvog prijemnog ispita. Znači imala je nekakvu težinu. Došla, spustila svoje dokumente i rekla ja hoću ovde. Uz to je nosila sa sobom jedan jako lep i vredan komplet knjiga Vuka Karadžića. I Vukovac je bio jedan u mestu. Moja majka je bila, nije bila Vukovac, imala je jednu četvorku, iako je imala takmičenje, ali moja tetka jeste, 5 godina kasnije, i to se pričalo po Ćupriji da imaju Vukovca u kući. Danas je to, kako da vam kažem, jedna titula među učenicima koja, ja mislim da je na svaki mogući način izgubila vrednost. Ja ne verujem, kao neko ko ima 33 godine, ne verujem u upumpavanje vrednosti u nešto što je mrtvo. Mislim, nešto što je mrtvo treba prosto pustiti da umre. Mislim da postoje drugi načini da se nešto prepozna. Vratio bih se na digitalizaciju samo trenutak, zato što sam se setio jednog primjera koji sam diskutovao s učenicima. Ako odete u bilo koju školu za vožnju i polažete po novom test teorije, vama će čovek koji vas je podučavao reći vi sutra morate da dođete u dugim pantalonama koje će da pokriju članak. Niko se neće okrenuti, ni po koju cenu. Svako će gledati u svoj monitor direktno, nećete imati pauzu za toalet. Ne do gospod Bog da pogledate u drugi test ili da nešto kažete. Nemojte uopšte dizati ruku, nikog ne interesuje vaša ruka. I otprilike gledate ovako u svoj monitor i za vas izlazi nekakav uzorak pitanja koji nije isti za čoveka pored vas, tako da nemate zašto ne gledati. Tako je. Ne znam, ja sam prosto, kada sam ja to čuo, pošto sam po tom novom zakonu pre 2 godine položio, ja sam bio uveren da je to nemoguće sprovesti. Ja sam bio, pošto su čak i neki moji učenici koji su ranije entuzijastično došli, ja sam rekao, nema šanse da ova deca to tako.
apsolutno nije bilo problema. Ni jedna osoba. Zašto? Zato što je pre svega, znači, pre svega ja mislim da digitalizacija pod jedan, ali pod dva, ozbiljnost svih učesnika u procesu, da prosto osoba koja ne bude se poštovala pravila, neće prosto dobiti dozvolu. Ti si to platio i apsolutno ti nije u interesu da polažeš ponovo i mislim da su to dve stvari koje kada se saberu ključno donose neku razliku. Moram da samo prokomentarišem mladih ljudi, nešto nema mnogo u prosvetnom sistemu u zadnjih, ispravite me koliko godina važi zakon o zabrani zapošljavanja. Tako da broj tih ljudi zaista jeste mali, ja bih evo iskoristio ovu priliku da kažem da bi to zaista bilo jako lepo, iako ministar nekoliko puta pričao o tome, da se ti mladi ljudi puste da rade ravnopravno sa svojim kolegama. Dakle, ravnopravno u smislu toga da imaju iste ugovore, iste prava i iste obaveze na kraju krajeva i očekivanja za kasnije u društvu. Što se tiče ravnopravnih prava za učenike, ja ću vas podsjetiti, na primjer, da nemaju sve škole jednako pedagoga i psihologa, nego se to meri na osnovu broja odeljenja. Ja ne znam, mislim da Radoje Domanović ima i pedagoga i psihologa sa punim radom. Ali ja nisam dalje razumeo u čemu se vi ne slažete sa mnom. Morate pa evo, objasnit ću vam odmah. Dakle, ako jedna mala škola nema pravo na pedagoga i psihologa za puno radno vreme, meni je to direktno kršenje prava na kvalitetno obrazovanje. A to ima neke veze sa izborom Vukovca, pošto sam ja o Vukovcima govorio o uspehu. Pa znate kako, ja mislim da je jako bitno. Mislim, ja sam upisao svog sina u prvi razred u Radoje Domanović upravo zbog toga što mi je bilo jako, jako bitno ko će biti pedagog i ko će biti psiholog u toj školi. Dok neka druga škola koja ima mali broj odeljenja, složit ćete se, nema takav potencijal. Milane, ali ima sami roditelji vode računa. Milane, ali ovo deca su završila, upisala prvi razred pre 8 godina. Ovaj zakon je stupio pre 6 godina. A se vi ne slažete da je to različito? Ne, nego nije do te mere od presudne važnosti, ali svakako da se slažem ima utice. Međutim, ovo što kažete da nema mladih kolega. Ima, samo oni ne zasnivaju radni odnos za stalno. Dakle, nema stalnog zapošljavanja, a imate na hiljade mladih ljudi koji su ušli. Upravo ove 2, 3, 4 godine smo to i radili. Znači, sad uđite u svaku školu, ode čovjek u penziju, na njegovo mesto dođe neki. Ređe, sad više nemamo tehnološke viškove. Smanjili smo broj tehnoloških viškova, zaista. Da, bilo je teško 2015. godine. Ali to nije isto, ali to nije isto. Apsolutno da tu ima prostora. Naravno. Da se... Ali nije bitno o nama. Dakle, kako dete, ako nema svako dete jednaku priliku da ima pedagog i psiholog u svojoj osnovnoj školi, to su različite, kako kažem, pedagog u školi je po meni stup škole. Jeste. I njegov rad je jako, jako bitan i za školu i za dete. Ako nemaju sva deca u školi jednaku pedagošku i psihološku podršku, meni je to onda kršenje ravnopravnosti i iskreno mislim... Milane, jeste čuli za mrežu škola? Jeste čuli za mrežu škola? Jesam. Pa kako je prošla mreža? Reakcija, jeste čuli o reakciji stanovništva? Dakle, ministarstvo i vlada Republike Srbije su imali nameru da racionalizuju upravo iz tog razloga. Vi imate školu sa 100 učenika i u Dušičinoj školi je 1000 učenika. Da li to može da bude škola? Ili sa 14-28 učenika i da ima ravnopravno i 5, to ne može da plati ni Švajcarska ni Amerika. Jednostavno moramo da uradimo mrežu, moramo da u neku ruku centralizujemo, ojačamo te škole u mestu, a izdvojena odeljenja će posjećivati... Da li mi sad to govorite o ovoj reorganizaciji koja se skoro... To je vrlo važno i to sve ima uticaja na završni ispit i tema zbog koje smo ovde. Dakle, ako vi stignete da podignete svest i nastavnika, samim tim bude bolji kadar, bit će to bolje i za roditelje, a najbolje za učenike i za zemlju. Gospođo Stričković, koliko roditelji obraćaju pažnju na te kriterijume, tipa koliko psihologa, pedagoga, šta sve nudi jedna škola detetu pri upisu? Ranije... Da li se raspituju oko toga? Da, ranije nije bilo tako. Gledala se uglavnom geografska pripadnost i teritorijalna pripadnost. Međutim, sada su potrebe i apetiti roditelja sve veći i to je dobro. Konkurencija je
jedna zdrava između škola i mogućnost roditeljima da obiđu škole i da naprave razliku. Razlika naravno da ima i te razlike u stvari nas i stimulišu da radimo bolje i da damo bolje i učitelje i kadar i pedagošku i psihološku službu. Što se tiče digitalizacije, ja zaista vidim to kao dobru ideju, ne znam kada će biti i zaista ne bih sad o tome. Dobro, prekinu meni trenutak, bitno... samo da kažem da je vaša škola ocenja kao savremena, otvorena i orijentisana ka kvalitetu obrazovanja. Jedna od stvari koje ste uradili, vi ste zabranili mobilne telefone. Tako je. Čini mi se da nastavnici nose... Za nastavnike, da. Za zaposlene, da. Imate li u planu još nešto vezano za ta pravila školska? Sada smo u jednom lepom projektu Ministarstva prosvete i Saveta Evrope, podsticanje demokratske kulture. Već smo prvu fazu prošli i dobili smo povelju da smo škola demokratskih vrednosti. To je zaista odličan podsticaj da se radi na vrednostima, na stavovima, a pre svega na vrednostima, jer su nam prave vrednosti neophodne u ova teška vremena. Da li će biti digitalizacije ili ne? Meni je jako važno da bude procedura koja će biti toliko neopterećujuća da ćemo samo razmišljati o postignućima učenika. Kakva će biti procedura, zaista nije važno. Što se tiče Vukovaca, nažalost, deplasirana i devalvirana diploma Vukovca, treba i tu menjati, to decenijama i ne znam kada je, već od kada je, imamo hiperprodukciju Vukovaca. A kakav je položaj strane... profesora nastavnika, to sam isto htjela da dotaknem tu temu. Položaj u kom smislu? Pa u smislu, kako se vrednuju u ovom sistemu, u ovoj državi, stalno su, od kad sam ja još iz osnovne škole, štrajkovi, skraćeni časovi, plate, odnos učenika, odnos roditelja. Opet se vraćamo na vrednosti i na pogled na, ono, na našu profesiju. Mi u školi Radoje Domanović zaista smatramo da je nepristojno štrajkovati u ova vremena kada vam roditelj da nešto što mu je najznačajnije, to je njegovo dete. I sada vi skraćujete čas na 35 minuta, 30 minuta i već negujete neizvesnost i kod roditelja i kod dece. Hoćemo sigurno i zdravo okruženje za našu decu i za naše buduće generacije. Pogledajte našu generaciju koja je sada preuzela odgovornost. Milan, zaista ima puno tako dobrih đaka i sada dobrih ljudi i već roditelja. Ako ćemo roditelje i izbor roditelja, Milan je izabrao opet svoju školu od 35 škola gde je upisao... Samo da kažem ovo da, kako smo ga na početku najavili i u najavi zapravo emisije Inovatora u obrazovanju, da podsjetimo naše gledaoce, zahvaljujući vama su deca mogla da uče programiranje na robotu, onda aplikacija na telefon, za mobilni telefon pomoću koje se vežba pravopis. Koje ste još projekte sprovodili i imate li još neke ideje koje biste možda da sprovedete u delu? Pa ovako, mi smo shvatili da, mislim, organizacija Nauči me i Unbox Hub su zapravo, da kažem, rezultat našeg shvatanja da je sistem u školstvu nešto čemu se teži i što, zašto treba vremena. A ja, kao neko ko ima 33 godine, svestan sam da to što će možda za nešto trebati 5 godina realno ili 10 godina da se dovede do perfekcije, to je predug period za nekoga ko kad sad upiše prvi razred, on će za 10 godina već biti u srednjoj školi. Mi zato gledamo da nekako funkcionišemo kao neka vrsta vitamina. Dakle, ono što mislite da vam nedostaje, vi dođete kod nas, imamo kurseve fotografije, videomontaže, sada digitalnog novinarstva, ja se nadam da ćemo se sa Dušicom dogovoriti nešto vezano za 3D štampu i modelovanje, za reciklažu, na jedan jako, jako zanimljiv način koji se radi u Holandiji. Ja mogu da kažem da sam ove godine imao tu stvarno čast da budem pozvan na konferenciju o inovacijama u obrazovanju u London. Ja mislim da iz Srbije da je išao direktor, naš direktor, direktor gimnazije u Novom Sadu, ministar i ja. Dakle, to je zaista bilo jako, jako lepo. Radili smo, podsjetit ću vas, bili smo ovde kod vas, jedan projekat Heroji uče drugačije, gde smo se bavili zastupanjem za decu sa disleksijom. Mi i dalje verujemo da je zaista neophodno da Niš dobije jednu vrstu, da kažemo,
centra za podršku deci koja su drugačija, različita, i mislim da upravo tu ta mreža možda i saradnja sa pedagozima, psiholozima mora da bude ključna, jer jednostavno mi nailazimo na neke nove stvari za koje nismo spremljeni. Nismo spremljeni bili na fakultetu, nekada će neki nastavnik proći kroz neku obuku, ali ta deca zaista zahtevaju posebnu pažnju i poseban rad, što nismo uvek brzo osposobljeni da radimo, tako da na tome ćemo nastaviti da radimo. Ja se nadam da ćemo imati podršku i školske uprave u tom pogledu. Kao i uvek. I više sluha. Tako da nekako gledamo da prosto pružimo deci priliku da razviju svoj talent na neki drugačiji način i da rade nešto dodatno. Evo sada jedna grupa učenika je kod nas napravila ceo jedan online magazin koji sad otvara već četvrtu redakciju na jugu. To su vaše buduće kolege iz Youth Vibesa. Imamo celu jednu drugu grupu učenika koja se okupila kao autodidakt klub, koja se bavi razmenama, upućivanjem učenika, kako da popune prijavu, kako da se snađu u tom svetu. Zaista, mi smo, koliko god želeli možda da budemo cinični, unapredili sistem obrazovanja u Srbiji u poslednjih nekoliko godina. I ja mislim da sad treba da nastavljamo u tom smeru. Mislim da je jako bitno da što češće razgovaramo i ovako, kao profesionalci u obrazovanju, ali da razgovaramo sa roditeljima, da razgovaramo sa učenicima, da ja bih, ako bih nešto savjetovao Južnim vestima, savjetovao bih jednu ovakvu sličnu diskusiju sa nekim učenicima. Mislim da je jako bitno da damo nekako priliku da se njihov glas čuje. Ja sam posle Radoja Domanovića upisao Boru Stanković. Mi smo imali celu jednu stranu nedeljno u Narodnim novinama svojevremeno. Nama je to bio način prosto da kažemo nešto što mi mislimo i da podelimo neki svoj stav. Mislim da toga nikad nije dovoljno, a da ti učenici danas, bez obzira na sve društvene mreže i mobilne telefone, zaista zaslužuju da im damo nekog javnog prostora. Evo, već skoro smo stigli do kraja emisije, pa bih da pročitam nekoliko pitanja koje su stigle od naših gledalaca. Kako da se bave ocenama prosvetni radnici kad na kraju godine trpe veliki pritisak moćnih roditelja koji su i sami kupili diplome ili moćnika u svakom selu i gradu? Ko bi da odgovori na ovo pitanje? Da, ima pritisaka, odmah da kažem. Mi smo ovde u Nišu već 50 godina, imamo prijatelje, kumove, komši i tako dalje, i svako od nas u školi, to je, eto da kažem, javna tajna, ali svakom iskušenju i svakom pritisku možemo da se na jedan lep način odupremo i gajimo prave vrednosti. Mi smo odlučili, i što se tiče tih pritisaka, a vezano je i za Vukovu diplomu, da se učenicima, prvo roditelji imaju otvorena vrata svakog meseca po 2 sata, svake nedelje sa svakim nastavnikom i stručnim saradnikom i pedagogom. Mesec dana pred kraj vrata su zatvorena, gotovo je. Što smo sarađivali smo. Je li tako i upravi? Upravo je nešto drugo, upravo ima širom otvorena vrata i dan i noć. Kada su zajedničke teme u pitanju, evo sa osmacima, imali smo ove godine 5 roditeljskih sastanaka za celokupnu generaciju 8. razreda. Za 9 meseci ili 8 meseci školovanja, to složit ćete se da nije malo. Zato mesec dana pred kraj zatvaramo vrata škole i nema više što smo sarađivali. Što se tiče te kalkulacije da odeljensko veće popravlja ocenu 1/4 da bi dete imalo 5, pa tako iz godine u godinu, e tako i dođemo do Vukove diplome. Jer svake godine nekoj deci se poklanja jedna ocena na odeljensko veću. Sada smo uveli da za celo školovanje možemo jednom da popravimo ocenu na 5 da dete ima sve 5. I to je jedna mera koja će opet možda vratiti diplomu na svoje mesto Vukovu, vratiti dete na svoje mesto da ima pravilnu sliku o sebi, a ne onu koju roditelji i mi potpomažemo da gajimo neku iluziju da je ono dobro, da je sa svim 5, a završni ispit sad kaže da je jedva 5-6 poena po ispitu. Evo, imamo još nekoliko pitanja na koje smo malte ne odgovorili, ali evo jedno: deco, batalite prijemni, učite jezike, onda pasoš u ruke, i što dalje od ove banana države koja nije u stanju da organizuje prijemni ispit? Da li je to poruka koja se šalje deci? To je tendencijozno na kraju krajeva. Evo, ja kažem, pozvan sam u ovu emisiju da razgovaramo o završnom ispitu.
i najprije o regularnosti tog završnog ispita. Rekao sam i ponavljam da u mojoj praksi nije bio regularni i da nije realnije znanje ni jedno do sada prikazano kao ovoga puta od 2019. godine. Možete i mene da pitate kao... A također želim da vam kažem, pošto smo dosta govorili o Vukovcima, da smo pre 3 godine, 4, samo imali 50% Vukovaca, 40. Danas je u Nišu, dakle ova generacija, između 16 i 18%. I to je veliki broj. Pa ćemo vidjeti kako su u analizama prošli odlični đaci i Vukovci i o tome razgovarati sa direktorima šta dalje raditi. Ali u svakom slučaju pomak je ogroman i ja koristim priliku da se zahvalim svim nastavnicima i direktorima koji su učestvovali u ovako velikom poslu. Posao nije završen, slede nam žalbe učenika, pa onda drugostepene žalbe, pa popunjavanje želja. Tu veliku ulogu igraju stručni saradnici koji su pratili profesionalnu orijentaciju učenika, razne starešine i roditelji, pa posle toga upisati se u željeni smer. Kada bi me načelnik pitao da li je ovaj ispit ovaj sadašnji najbolje organizovan do sada i najregularnije, ja bih zaista rekla zaista da. Najiskrenije, nikada se ovako nismo ni na aktivima direktora i ovaj sam ispitni proces nikada nismo više dali sebe nego sada. I zaista, bar iz mog ugla, iz naše škole, potpuno je realna slika dece, bavit ćemo se analizama. Što se tiče jezika i ovo, deplasirano je zaista da tako dajemo savjet našoj deci. Zaista ovo uopšte nije fair da takvu poruku sada šaljemo deci, koliko god bilo teško, koliko god nije dobar naš sistem ili deo sistema, mi kao prosvetni radnici smo u obavezi da učinimo sve, da zadržimo decu i da im damo sve od sebe jer smo se zato naravno i školovali i to je naša večita misija. Evo samo za kraj još jedno pitanje. Milan je već rekao, možda to nije jedina stvar koja bi trebalo ključna da bi se popravio sistem obrazovanja. Vi ste rekli mladi ljudi treba da se zaposle, da im se da šansa. Ima li još nešto možda? Što je ključno? Ja bih zaista voleo da u Srbiji vidim u nastavku državu koja vrednuje svoje obrazovanje. Mislim, meni je profesor koji mi je držao metodiku nastave u Beogradu, pričao je mnogo i vrlo često o istoriji školstva. Nastavnici su uvek zapravo, od kad je školstvo zaista formalno postalo sistem, dobijali neki državni prosek. Dakle, to nije upitno. Cena našeg rada nije upitna. Niti je štrajk ikada, od kad ja pratim štrajkove, od kad sam bio učenik zapravo, bio oko toga da radimo bolje i da radimo više s decom, da nam se da neka sloboda u tom smislu. Pa u tom smislu ne mislim da tu postoji neki prostor. Mislim da upravo taj stav koji ste pročitali je indikativan. Mi moramo da shvatimo da je obrazovanje nacionalni projekat. Vi nemate državu koja je uspešna, a koja nema uspešno obrazovanje. Vi nemate državu na svetu koja je uspešna, a u kojoj se nastavnik, profesor, učitelj ne poštuje. Tako. Naprosto, ne znam, ja sam 86. godište, ja ne mogu drugačije ni da mislim, verovatno drugačije sam možda i vaspitavan, ali zaista ja mislim da mi moramo još dosta toga da radimo na popravljanju ugleda nastavnika. To s druge strane od nas nastavnika zahteva jedan vrlo visok nivo profesionalizma. Tako da, ali to je zajednički posao. To je posao i roditelja kao primarnog vaspitača deteta, onaj koji nije učio da bude vaspitač, ali jeste. Da. Jeli, prilika je takva po prirodi. A onda i nas koji uzmemo od vrtića do predškolskog, do osnovne škole. Ja sam jako srećan, mislim, ovo sad najličnije i kao nemojte da zvuči kao reklama, ja sam zaista srećan i hvala vam Dušice što je škola ostala. Ja sam malo pre dok smo se spremali rekao, Dušice je postala direktor kad sam ja još bio učenik škole. Zaista škola raste i napreduje i ja sam jako srećan na načinom kako se radi sa decom tamo. Bio sam rezervisan za mobilne telefone, moram da vam kažem, kao autor aplikacije za učenje preko mobilnog, nisam bio mnogo srećan, ali, kako da kažem, to su sad neki izazovi. Ajde da probamo, ajde da dozvolimo ljudima koji iskreno žele da nešto poprave, pa ajde da dozvolimo priliku pa da u nečemu i pogreše, pa da kažu, ej, vidi, ovo ne ide, ajde drugačije ćemo. Ne možete očekivati sistem preko noći.
sve druge države, Engleska, mi gledamo u Englesku kao primjer, ne znam, parlamentarne demokratije i zaboravljamo koliko godina oni to neguju, koliko godina oni na tome rade. Isto tako i mi moramo da svoje školstvo i svoje obrazovanje shvatimo jako ozbiljno svi, i nastavnici, i direktori, i školska uprava, i ministarstvo, ali i roditelji, i svi građani, da prosto to je jedini način. Ako svi poslušaju taj savet da uče jezike, evo ja ono, aktivno dva i pasivno još dva, nisam izabrao da odem, izabrao sam da ostanem ovde, izabrao sam da dam sve što mogu da ovde bude bolje. Ja mislim da je to je zapravo ono gde je srž problema. Da moramo da se udružimo, da želimo da nam bude bolje. Dušica, imate li nešto da dodate? Pa da imamo poverenja jedni u druge i da naravno poštujemo pravila, tako je najlakše, nema nesporazuma ako su pravi lista za sve. I ja bih eto samo da apelujem da školi Radoje Domanović, koja zaista raste i razvija se svakog dana, neophodni ovaj sportski tereni, jer fizičko, likovno i muzičko su predmeti koji su osnov za postignuća svih ostalih predmeta i oblasti. Gospodine Gejev, da čujemo i vas. Pa evo, kad bi merili udeo ovako govore o ovoj emisiji, mislim da sam najmanje govorio, ali ja sam srećan zbog toga, jer na mađima sve to ostaje, vreme je isteklo, stvarno ja držim reč kad ću na sledeće mesto. Dobro, hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Hvala na pozivu. Vi ste gledali debatu u 60 minuta, ja sam Vesna Milić-Radosavljević.